korača Boban Lazić do centra naše scene. Dolazi iz Beograda, ima 28 godina. Prva numera Kad tonem, Saša Matić. Verujemo da neće da potone večeras, podrška je tu. Neće sigurno. Kažu, bit će savršeno, da vidimo koliko. Suda, jedino moje, opet na moja vrata dolaziš. Ja hoću da te probudim, beži jer ovde živi zlo. Ti tražiš čuda, ti nisi za moj svet, jer tu se nikako ne snalaziš. Ja neću da ti naudim, a stalno radio sam to. Ja u dubini duše jecam, šta vredi kad sam to što jesam. Kad tonem, neka tonem sam, zašto si se rastužila. Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila. Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let. A ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj sve. Kako vam ovo zvuči s obzirom da imate iskustva muzičkog? Ovo je sasvim stabilno. Odlično. Da li sasvim dobro može da ga ostavi u drugom krugu? Može. Mislim da može. Kad tonem sam, zašto si se rastužila. Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila. Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let. A ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj sve. Opušteno, Aco Pejović, da li je dovoljno opušteno sceni? Šta kolege, drugari misle? Pa jesti. Jeste, evo ga. Jel može? To je on, druga pesma. To je on, to je on. To je on, voli ovu muziku, voli ovaj žan. Pa njega da vidite na svirci, to je ludilo, stvarno. On pravi vrhunsku atmosferu i ljudi ga baš vole, tako da... Dobar je materijal za muzikante. Znam da se ne miriš sa tim i da želiš da je ostavim. Nije lako, godine su to, predugo smo zajedno. Treba mi još malo vremena, što se ljutiš medena. Pa samo opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Spakovat ću život ceo u dva kofera. Opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Daj mi još malo vremena. Opušteno, bit će tvoje što je njeno. Spakovat ću život ceo u dva kofera. Opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Daj mi još malo vremena. Ali nema nešto glasova, narode. Frka, jel da? Moguće da se živi umorio nešto do sad, pošto je 11. Nisu čuli dobro. Nisu čuli. Samo opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Spakovat ću život ceo u dva kofera. Opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Daj mi još malo vremena. Opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Spakovat ću život ceo u dva kofera. Opušteno, opušteno, bit će tvoje što je njeno. Daj mi još malo vremena. Hvala. Da, zahvaljuje. Evo ga, imamo Davidov glas. Čak posle njegovog hvala. Da, ali računa se. Računa se, da. George, kada si stisnuo to da? Sad, na kraju samo. Ne sad, nego pošto nisi video, znači na vreme. I se otvorio zid ili nije? Nije sad. Ma pošto nisi video, znači na vreme. Dobro. Pevao nam je Boban Lazić, 28 godina, iz Beograda. Hvala, hvala. Da. Evo, imaš jedno potencijalno da...
ako se to da ugasi, možda poslednja šansa Sale, ali sad Sale ne može ništa da reaguje i da hoće. Iako te pohvalio da znaš, ovde meni je to pričao. Đorđe, izvoli. Da ili ne? Da! Tako je. To je to! To je to! Ali ću ti reći ovako. Mnogo ću te mučiti. Zato što vidim određenu vrstu nadobudnosti koju imaš u sebi pošto radiš. Jer tako, ti si u poslu, ti pevaš tezge i tako dalje. Pesmi su ti beskreno dosadne. Beskreno. I ti si beskreno dosadan kad te čovek čuje, a ne vidi. E, onda sam te video, pa sam još čuo da si iz Beograda, pa pošto sam ja... Sa Dorčola. Pa pošto sam ja beogradski nacionalista, naravno u najpozitivnijem smislu te reči, hoću da pokažem... Bravo, sviđa mi se to. Hoću da pokažem da i momci iz Beograda mogu da malo odu u onu drugu priču koja se zove neki drugi fazon muzike narodna. Reci mi, ti preferiraš narodnu muziku uglavnom? Više. Odlično. I neću vas izneveriti. Ne, ali vidi, neću ni ja tebe, iako sam čovek koji peva pop, rock i rock muziku, preko tebe ću, nadam se, uspeti da pokažem kako korespondiram sa narodnom muzikom. Imaš mentora. Da, da, da. Dobro, hvala. Ali imaćeš ti problem sa njegovim... Ne, sve mi je jasno. Kurčevitim ponašanjem. Naravno, ali ja sam iz Zemuna i bijemo Dorčolce kako hoćeš. Aj, zdravo, dobio si mentora, piče. Hvala. Ćao ti. Ćao. Thank you.